Dobrodošli u moje putešestvije. Moje ime je Mišić Saša i vodit ću vas putem neprohodnih turističkih staza Balkana. Delim sa vama decenije iskustva i znanja, jer Balkan se ne otkriva svakom. Ja sam tu da vam ga otkrijem. Prikazujem hotele, banje i restorane. Dobro veče! Gotovo jelo. Zajedno ćemo otkriti šta je dobro, a šta može da bude bolje. Najlepše kod svoje kuće, najlepše je na Balkanu. Daleko je rodni dom, ovo srcu umorno. Daleko... Lep doček, svaka čast, lepo. Šta dvor ima pored izgleda? Tekst. Kako gradska legenda kaže, doneto je 999 drvenih stubova od jele. Vertikalno su zabijeni, dakle stvorena je podloga, osnova za gradnju gradske kuće. Nalazimo se u prostoru Savremene galerije Subotica, koja je smeštena u zaštićenom spomeniku kulture, a to je Palata Rajhl. Gospodine Mišiće, evo vam kecelja. To je to. Kočomel, rozirošitve. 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 Körtével. Körtével. Da, sa krškom. Vojvodina, svega ima, šareno, voće, povrće, preliv, jedan, drugi, prilog, meso, dekoracija. Lepo. Da, tako je, to je početak. Da, pozdravimo još jednom, drago mi je, čast mi je. Takođe, živ bio. Kako se na mađarskom zove ovo? Kelbimbo. Kelbimbo. Tako je. A to ima veze sa zvonom. Ajmo u crkvu. Odlično. Spremili smo pačije grudi, pačije meso, što je, mislim da, za naše područje veoma tipična, veoma poznata hrana. Dobar dan, dobrodošli. Dobrodošli, moje ime je Vanja Mihajlović, ja sam školski pedagog. Deca vas željno iščekuju, tako da mogu da... Ajmo odmah na delo. Izvolite. Hvala. Lepu školu imate ovde. Hvala vam puno. Drago nam je da smo vas ugostili danas. Pa vas ima ovde. Dobar dan. Jeste vredni? Da, ne? Dobro. Čuo sam da se ovde nešto peče, nešto slatko i slano. Je li ima pekar ovde, posle stičara? Da. Da? Ko je pekar? Ko misli da je pekar? Dobro. Šta je bolje, slatko ili slano pecivo? Slano. Ko rekao?
Slatko, dobro. Ujutru ili kasnije? Kad se jede slatko, kad se jede slano? Slatko uvek. Uvek? Ceo dan šta? Ceo dan čega? Slano, slatko? Dobro. Jeste vi odabrali taj poziv ili vas neko nagovorio to da radite? Odabrali samovoljno? Jeste neko pokajao? Ne? Delimično. Dobro, dobro, dobro. Šta si napravio kući? Pa, hleba, kiflice sa raznovrsnim namazima i tako. Hleb kvasni, beskvasni? Sa kvasnim. Dobro. Koliko temperatura potreba za kvasac i šta još da raste? Pa, oko 300 stepeni, 250. 300 stepeni? Da. Kvasac da bi raso, testo da bi raslo, treba 300 stepeni? A, mislite... Ne da se peče, da raste. Prvo mora se rodi, pa onda tek da poda. Idealno oko 30 stepeni. Dobro. Oko temperature krvi, malo hladnije, ali tako? Tako, da. Dobro. Šta još treba kvascu ili tom klebu, tom prvom testu, da bi raslo? Pa, treba vremena. Uglavnom. I vazduha? Da, i vazduha. Dobro. Je treba neka hrana kvascu, na primjer kao šećer? Šećer? Da, šećer može. Da, i šećer. Je li treba kvascu rakije da bi raso? Ne? Meni treba. Da, to je razlika. Dobro, dobro. Šta su rekli oni koji su probali to? Pa, ja, majka sad ne znam da li će mi reći da je loše. Aha, dobro, ali nije samo jednom da si spremi, nego više puta? Pa, više pokušaja. Više pokušaja, dobro. Par puta i sa ocem. Dobro. Šta je vaša ideja za budućnost? Otvarate posle Stičanicu, idete u Italiju da produbite studije oko tiramisua ili idete na brod do Majorke ili do Dubaja ili ostajete ovde? Pa vidjet ćemo, ja bih više u školu da završim. U školu dalje? Da. Dobro, šta posle ove, šta dalje? Pa možda da otvorim nešto svoje sa svojom sestrom. Isto tako posle stičarstvo? Da. Dobro. Trend ili budućnost su male kolače ili male torte, tipa do 2 kila maksimum. To znači otprilike ovog gabarita i ove visine. To je način spremanja francuskih torta ili kolača ili French decor tort ili tart, tako se zove. Brzo se spremaju, lako se spremaju i uglavnom uvek imaju dva patišpanja, razlikuju se u ukusu i u boji, i tri krema. I jedan ili jedna glazura. Zvuči sočno, ili? I u svakom patišpanju imate po neki liker ili neki malo koncentrisani čaj koji daje neku aromu. Prijatan dan želim svima. Dobar dan. Dobar dan. O, vi ste glasniji od prethodnih. Jeste dobro? Super. To? Kuvari, konobari? Ko je konobar ovde? Ili ko misli da je? A, dobro. Jeste, mislim da je naporan isto fizički taj posao konobara, zato što mora da radi i telo, a i um. Onda i komunikacija bitna, to je tačno, da. Kako se rešava poručbina? Šta mislite najlakše? Pa dok mu ispričamo. Da mu to je ono prodajna priča, je li tako? Da. Šta više volite da prodate, služite? Piće ili hranu? Vi. Jeste služili nekad? Da. Dobro. Šta? Piće, hranu, sve? Pogotovo. Dobro. Šta više volite? Pa piće. E onda, meni sad, ja sam gost, ušao sam u vaš restoran ili gde vi radite. I sad krećemo kao da se ne znamo. Okej? Okay? Probajte nešto da mi prodate. Kreniš sa dobar dan. Dobar dan, izvolite. Da li želite nešto da popijete? Želim. Alkoholno, bezalkoholno? Bezalkoholno. Neki sok ili... Kao? Da, da, domaći sok, možda i čaj, ali ako imate, možda i nešto drugo. Prirodni sok ili... Prirodni, da, samo prirodno. Dobro, imamo cedjeni sok od naranđe? Neću, nešto domaći.
Jednako ne raste naranđa ovde, u Subotici, ne? Ne. Ne cedi se još, dobro. Nešto drugo, domaće nešto, zova, ima toga, kajsija, breskva, trešnja, višnja, kokos, je domaće. Možete sok od breskve? Banana, breskve, može. Čaj? Da. E sa limunom, bez limuna? Ili ima alternative, sem limuna? Med. Med, Nije lako uopšte, uopšte nije lako, je li tako? Tako je. Uvek je lakše, šta god vam kaže taj lik u ovoj situaciji, bude težak gost, vi kažete uvek da, hvala, razumem, u pravu ste, jeste, naravno, odmah, stiže, hvala vam, da, razumete, samo pozitivno, šta god da vam kaže. I nemoj da dozvolite da ostane mnogo lufta za odlučivanje, jer će da vas možda i cedi. U smislu da vas zadržava za stolom. Od uvek sarađuju i sarađivali su konobari i kuvari. Od uvek nikada nije bilo da jedan bez drugog može da funkcioniše u najboljem ruhu. Ne može, ne sme i nije dobro. To znači, treba i valja da sarađujete. Kako se sarađuje najbolje, rekli ste malo čas sa komunikacijom, je li tako? Budite uvek kada pričate da li ste kuvar ili konobar. Jednim s drugim pričajte prvo sa poštovanjem. Jedan drugog treba da poštuje prvo kao čovjeka, onda po zanatu. Nema boljeg ili lošijeg poziva, vi ste isti. Šta vama smeta u saradnji sa konobarima? Smetalo bi mi na primer, ne znam, da konobar nije recimo kulturan ili da je jako nervozan. A, nervozan, da. On je zbog gosta nervozan jako često. Morate da razumete, to je ta poenta. Tu oni brane. Dobro, znači, u suštini tu bi rešili komunikaciju, ali tako? Naravno. Da li ima svaki čovek svoj period gde sme da greši da bude nervozan? Naravno da je. Ima pravo? Ima pravo. Dobro. I konobar? I konobar. Jer i konobar je čovek. Tačno, tako. To, tako je. Dobro. Hvala vama puno na pažnji. I šta smo zapamtili? Najbitnije da ponovimo ono sa početka, učili do srede i petka. Ne. Kako beše? Biti čovek. Glasnije. Biti čovek. Biti i ostati, postati kuvar ili konobar i čovek. Prijatan dan želim. I vama. Hvala. Sam s njom, ja imam svoj dom, jer ja pružam njoj moju ljubav svu, čuješ li? Subotica je poznata za to da ima puno razno različitih kuhinja. To znači tu postoji i mađarska, tu postoji i bunjevačka, srpska, slovačka, hrvatska i još mnogo tih kuhinja. Mi smo danas u Vendeglö ili gostioni Gurinović. A upravo takih specijaliteta imamo ovde u gostioni. Bunjevački i mađarski. A vidim da istiže i gazda. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobro nam došli. Bolje snaš, Mišić. Saša, izvolite. Vi ste vlasnik, tako? Da. Još jesam. Još jesam. Delujete kao gospodin, svaka čast, lepo. Lepo što se to još vidi. To je bila nekada, ako smijem da primetim, stara, dobra, kvalitetna škola ugostitelja. Da, da. Sad, 23. septembra ove godine će biti 50 godina kad sam prvi put uzeo tacnu. 50 godina? Prvi put tacnu, ajncer u ruke i... Tacnu uzeo u ruke, da. Kako su bili gosti tada? A, pa to je neuporedivo u odnosu. Drugačije, ali tako? Na taj period, kako da ne. Onda se zaista živelo, ljudi su mogli
da dozvole mnoge stvari sebi. Firme su radile, da, računa da. Bilo. Da. Tako da sasvim jedno. Je se jelo više, češće? Je se odlazilo više u gostionu? Kako na mađarskom beše? Vendeglö. Vendeglö, da. Da se više ulazilo u Vendeglö? Jeste, jako mnogo. To je bilo, Subotica je bilo poznata po kafanama, nije bilo kafanama, restoranima, to je bilo da. Jedna do druge. Koliko su sad banke, toliko su bili pre restorani. Uf, da, znači sad se više ulaže, da kažem, u papir nego u tanjer i hranu, da, kako da, ispada da. Tako. Ali mi pokušavamo da i dalje radimo tu taj klasični restoranski posao, što je vrlo malo, sad maltene sve se bazira na fast foodevima da. I na ovome što se donosi, što ljudi odnose kući. Mi još pokušavamo bez toga da radimo klasično. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pa baš to što je gospodin rekao, tako reći, standard. Jednu kanciju. Jeste. Da nazdravimo, znači dve kanciju. I naravno, pozdrav. Jeste. Od bunjevački tartar biftek. Tartar biftek bunjevački. Jeste. Dobro. Odlično. Lepo. Stiže nešto, neki brodić, čamac. Jeste. Evo, izvolite. Znači, to je predjelo koji ide od kuće svim našim gostima. To je pašteta od mlevenih čvaraka ili takozvani bunjevački tartar biftek. Bunjevački tartar biftek, to! Specifičnost bunjevačke kuhinje je u tome što se nije puno jelo mesa. Meso se jelo uglavnom nedeljom i vrlo malo preko nedelje. Uvek se, sreda, petak su bili kao posni, jeste, a ostalim danima uvek su to bile neke jake čorbe koje su se služile na salašima i posle toga je obično bilo nešto neko jelo od testa ili tako nešto. Ono što bih vam mogao preporučiti, to je da li uzeti supu od morke, da li uzeti, znači to su malo savremenije. Dobro, supe čorbe. Vi odlučujete. Esterhazy supu, to je... Esterhazy, jeste, da. To je mađarski naziv, esterhazy. Jeste. Znači žilijen se seče povrće i belo meso, pileće i delovi pilećeg mesa. Esterhazy bio plemić, mađarski plemić, koji je dosta vodio računa u ishrani u tom periodu i način sečenja žiljen, francuske reči za na tanke štrafne, da. A Esterhazy ili Esterhazy, kako se tačnije piše, po njemu su nazvali i Francuzi garnituru, da znate samo. On je jako, znate vi to iz servisa, iz tehnologije, tako da ostavio je trag, očigledno, taj gospodin Esterhazy u našim kuhinjama svugde. Da. Da li možda priđete da vidim? Eto, imamo... Sad ću odmeći supa. Izvolite samo. Ide. Dragane, ja nisam za ručak, ali pravit ću ovako, dobro. Gazda kaže, navio je meni koji je jako interesantan. Supu, čorbu, to već kreće. Ovo je bilo fantastično. Kao drugo, onda je bila ideja tri vrste mesa, ali tako? Ja bih vam preporučio posle supe malo telećeg perkelta sa turoščuksom. Perkelt ili perkelt? Perkelt. Može perkelt, može i perkelt. Perkelt, to. Perkelt na mađarskom, tako da. Je. Perkelt, ko je prilog rekli, perkelta? Ako niste došli u Suboticu... Ko je prilog perkelta? Turoščuksom. Odlično. To je domaća testerina sa sirom pavlakom i prženom slaninicom. Može to. Šta ide kao poslastica? Ne, to će biti kao međujelo. To je međujelo. Da, međujelo, ali posle ćemo onda za glavno jelo. Dobro. Ajmo sad odmah. Šta je glavno jelo? Ja bih vam preporučio da probate nešto od naših šnicli. Koja? Te kombinacije slatko-slane. Dobro, može. Sad, da li ste možda za pletenicu od ćuretine sa sosom od ribizla? Da. Rižom. E, to je ta kombinacija, malo slatko-slana, kiselkasta. Može. Ili pileće šnicle sa suvim šljivama. Ono prvo zvuči, ja, i to zvuči dobro, ali to prvo. Ipak sam samo jedan čovek, ne mogu toliko. Da, to je baš specifično za ovo podneblje. Da li posle glavnog jela ima neko posle jelo, posle? Da, jelo, posle će užina, biti, znači, uvek ima neko jelo posle. Bomboci, barat file i nudlice sa makom, tri vrste. Eto, to je. Pozdravite kuhinju i kako god stignu, tako vi iznosite. Baš tako. Hvala. Volim. Hvala.
dobra supa. E, a to je? Ovo je turoš čusa. Kako? Turoš čusa. Turoš čuša. Čuso. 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 Turoš čuso. Ige. Dobro. Uuu, jarka boja, lepo. Da, domaćinski, sad razumem šta znači jesti nedeljom u Subotici. Nećeš ostati svakako gladan. Pritom je prilično ukusno. Evo, izvolite, za gladno jelo, pletenica od ćuretine. Pletenica od ćuretine sa sosom od ribizla i distanom rižom. Lepo. Lepo miriše. Ovo slatko bi ostavio, ne bi dirao. Pletenicu malo manje peko, da bude malo sočnija. To je kevedinka, autohtona sorta vina. O, da. Vraća opet na bazu. Odlično. Pitko. Ah, ali se nekad dobro jelo. Uff, i slatko, Jeste. Ovo su slatke čarolije od gostione Gorinović. Gomboci sa šljivama, nudlice sa makom. Dobro. I barat file. Kako se zove? Barat file. A šta je barat? Barat file, to su vam fratove uši. Lepo. To je Balkan, to je Vojvodina, bogato, šareno, ukusno. I mogu da vam kažem da nema šanse da ostanete gladni. Nema šanse. A pocepkane palačinke, začinjene, tu ima verovatno i badema ili oraha, vidim. E, ovo će biti za poneti. Apsolutno. Nekad se dobro jelo, revidiram i dalje se dobro jede. Sve što se dešava u restoranu, sve je lepo. Čast je imati neke poznate goste koji dolaze, da li je to sa estrade, politike, menadžeri firmi, vlasnici firmi. Velika čast je. I nikada ne znaš ko će ti kada doći. Znači, ti moraš uvek biti spreman da dočekaš i da budeš pravi domaćin, da ga primiš onako kako dolikuje jednom ugostiteljskom radniku, jednom ugostiteljskom objektu. Ja se iskreno nadam da je zadovoljan, pošto je to način rada koji mi predstavljamo ovde i naši gosti su uglavnom zadovoljni. Sad čućemo i njegove kritike, pa ćemo se uveriti da li je u stvari tačno. Panonsko more nekad beše ovde, ostalo je možda i čak samo to Paličko jezero tog Panonskog mora. Ovde je letnja pozornica gde se održava jedan od najelitnijih filmskih festivala u Srbiji. To je taj tehnički deo koji u stvari zašto investitor traži stručnu pomoć. Ko je ovo bila rasa? E, ovo je naša, ja ne mogu da setim se. Cigaja? Da. Tačno je. Nosim sa sobom vreću za spavanje. Ovde nas čeka Rosa. A Rosa je konj. Vanja Palić je poznata od 1782. godine, kada je glavni lekar Bačke Županije, dr. Liebentraut, ukazao na visoki sadržaj soli u jezerskoj vodi, otvorivši fabriku soli na istočnoj obali. Panonsko more nekad beše ovde, ostalo je možda i čak samo to Paličko jezero tog Panonskog mora. Muški štrand, ženski štrand, sve odvojno, lepo, uređeno, biciklizam, čamac.
ptice, retke vrste, zoološki vrt u okruženju, izlet, sam, društvo ili porodica, svi će uživati. Palić se po prvi put spominje u spisima 1690. godine. Ja sam znao do sada da čvor vezuje, pričvršćuje i spaja, ali drvo u čvor vezano do sad nisam video. Ovde je letnja pozornica gde se održava jedan od najelitnijih filmskih festivala u Srbiji. Prostora ugostiteljskog, hotelijerskog, turističkog, bez stručnjaka nije dobro, nije pametno. Za svaki kvalitetan posao treba neko koje je stručno lice, a koje će u istom trenutku i slušati želje i potrebe investitora. Objekat je projektovao moj kolega Hibert. Ja sam došla kao enterijerista u ovaj posao. I investitori su mi predočili da oni žele tu restoran koji nudi jednu posebnu kuhinju na neobičan način serviranu hranu i moj posao je bio da oformim jedan prostor koji vidite sada kao izveden. Uspeli ste. A koji će u stvari biti u skladu sa njihovim konceptom. Tako je. A iznad imamo prostora. Koliko bi tu moglo da stane jedinica? U principu, pošto je ovo restoranski prostor koji prati prateći kuhinski, sanitarni, sve to, mi imamo potkrovlje, potpuno iznad toga, koje bi moglo da smesti nekih desetak ili dvokrevetnih soba ili ćemo se možda odlučiti za poneki apartman. Ko su boje u pitanju? Uobičajeni odgovor je uvek sa tim nekim lepim, toplim bojama, međutim, idemo na sklop boja koji bi bio prijatan za odmor, koji bi bio osvežavajući da se čovek opusti preko noći, da se odmori za sledeći dan, da uživa. Što je sa, da kažem, izolacijom prostora, jer su uvek jedna za drugom, u smislu da li kad se neko preko puta u sobi broj 15 tušira, da li se to čuje? Znam, to su pitanje. Naravno. Kako se to rešava? To je taj tehnički deo koji u stvari, zašto investitor traži stručnu pomoć. Jer mi recimo imamo te standarde da između dve hotelske jedinice mora da bude zvučna izolativnost od 54 decibela i mi to moramo da obezbedimo. Vidim da je Goran apsolutno u jako dobrim rukama. I eto, ja se radujem da to... Da, podsjetite ga da me obavesti kad sve to završite pa da budem gost. Prvo, hvala na lepim rečima. Drugo, sigurna sam da će i domaćini i mi ćemo vas pozvati da budete ponovo svedok onoga što smo sledeću fazu uradili. Tako je. Hvala vam puno. Hvala vama. Dobro večer. O, dobro večer, kolega, kako ste? Odlično, ti? Evo, odlično. Šta se radi? Radimo. O, već se okreće, a? Skoro pa gotovo? Da, za neki pola sata. Dobro, onda ga skidaš? Da. To ovde negde? To ovde. Sač? Ovde stavimo. Šta ima u njemu? Imamo sač. Ću reći,
ću reći bataci. Bataci. Sa malo povrća, nešto. To. Nešto zanimljivo ovako. Jesi marinirao nešto? Jesam. Sa začinima. Sedam začina. Sedam? Sedam, da. Lepo miriše. Hvala. Dobro izgleda. Će biti Hvala. Dovoljno. Koliko ima gostiju za večeras? Šta su reći? Dvadesetak. Sa malo jagneta, malo... Tako je. Miks. Miks je najbolji. Zavisno... Stvari, koliko je bilo kila kad je stiglo? Zavisno... 14. Dobro. To je to. 14. Ne sme ni previše da bude. Tako, tako je. Da. Naravno, ovaj... Bude onda... tamno posla koje starije meso. Da. To sve zavisi i od rase. Da. Sorte, u stvari. Sorte, I rase. Koja je ovo bila rasa? E, ovo je naša... Ja ne mogu da setim sam. Cigaja? Da, da. Vidiš? Eto. Mala pomoć. Poznajem, de. Mala digresija, mala pomoć. Da. Ne, odlično, lepo, lepo, lepo izgleda. Tako, da. Imaš neko povrće, nešto usto? Povrće ćemo iz sača. Znači, može da se meša i sa ćurićim batacima i sa jagnjetinom. S tim da će biti krompir, bit će salata. Dobro. Nešto. Koja salata? Biće šopska, srpska i pečena paprika, to onako negde. Bravo, lepo, miks. Polivanje, nega, toga, ništa? Samo supa, samo fond. Ja ne zalivam kao neki drugi, pivo i ostalo. Pivo, mleko, jogu, šta već smažu. Da, okej, okay, svako. Hvala krema za suce, ono još. Da. Fakto, pH. 850. Da ne dobije ovako da bude bel. Da. Tako lepo. Da, to je to. Gde ti treba pomoć za skidanje posle? Tu. Može? Može. Ti zovi ja zovem, i nastavimo. Taman, okay. Dok vi obiđete goste. Odlično. To je Ajmo, to. Ajmo, vidimo se. Važi, prijatno. Dobroveče, ja sam Dragan Zvekić, šef restorana Dvor. Za večeru smo pripremali ćureće batake ispod sača sa povrćem i jagnjetinu sa ražnja. Večeras imamo 20 ljudi i specijalnog gosta Sašu Mišića, negde gde to treba da bude, negde izvorna hrana naša, negde domaća, našeg predela, tako da, eto, ja vam jedino preostaje da uživamo i da uživate u tome. Ovde bit će apartman. Dobro. Krovna konstrukcija, odlična. Grede, nove, stabilne. Visina, dobra. Raspored za 10 prostorija, to je tačno. Jedino možda još jedno 2-3 prozora ka ulici da se otvori. Ovde mala neka terasa, a ovde, baš ovde, treba da bude krevet. Tu je krevet. Ako je ovde krevet, onda mi je tu luster, ovde je zid, tu su vrata, ovde je negde ekran, sa leve strane telefon, kupatilo je tamo. Ništa. To je to za večeras. Da, jeste, tačno je. Nosim sa sobom vreću za spavanje. Uvek. Ne može ništa da me iznenadi. Moram da osetim prostor. Nisam još siguran u vezi ovih prostora, pa da vidimo šta će noć da mi donese. Malo da dumamo.
Treba osjetiti prostor. Vi ste slobodni. Laku noć. Laku noć. Gazda Grga, je li tako? Dobar Grgu. Dan, gospodine Mišiću. Kako ste? Ja sam dobro, što i vama želim. Hvala. Znači, ima snega na salašu. Doneli ste nam sneg, lepo vreme, dugo ga već nije bilo. Jeste. I dobro došli. Hvala. Na Tikvitski salaš i na imanje moga sina. Hvala, drago mi je. Ja sam svašta čuo, svašta i video na nekim fotografijama. I volio bih da dobijem dozvolu da prošetam vašem salašu. Svakako. To što ste čuli sigurno je još loše u stvarnosti, ali u svakom slučaju dobro došli. Dobro. I sve što ima, možete da pogledate, sve je na raspolaganju. Hvala puno, živi bili, pa se kasnije vidimo. Može? Može, može. Prijatno. Također, hvala, prijatno i vama. Ja sam Grgo Tikvitski. Po zanimanju sam veterinar, veterinar specijalista, a mi se nalazimo na salašu porodice Tikvitski. Ovo poljoprivredno gazdinstvo ili porodično imanje se sastoji iz dva dela. Jedno je imanje moga sina Marka, gde se drži stoka, domaće životinje. Trenutno na salašu Tikvitski možete da vidite nekadašnju staru farmu koja je preuređena u objekat za razonodu, druženje i zabavu. Ona služi za moju obitelj, za moj kolektiv, za moje prijatelje, poznanike, drugare. Mi koristimo svaki slobodan trenutak da provedemo svoje slobodno vreme na salašu. U tim društvenim prostorima, ako mogu tako da kažem, se nalazi muzej moje drage supruge, u kojem su stare slike, stari predmeti za domaćinstvo, odevni predmeti, nalazi se majkina soba. To je zapravo miraz moje drage tašte. Posle njene smrti je to pripalo mojoj supruzi i ona je namestila kutak da se sačuva ta njezina imovina, u stvari taj njezin miraz. Sve što vidite na našem salašu je spašeno od propasti i od zaborava, ako govorimo o eksponatima u tom muzeju od moje drage supruge. Pronalaženo je na tavanima, u drvnjacima i koje kuda, a kasnije su moje komšije, rođaci, prijatelji, znajući da se mi bavimo sa tim, restauriranjem i čuvanjem tih starina, sami su nam poklanjali. Salaš na kojem se nalazimo je od 1978. godine, kada su moj deda i moj otac, nažalost, odselili sa onog starog salaša koji je bio na Pustari, koji je bio tipičan panonski salaš. Ime salaš u današnjem smislu bi značilo kuća, dom, porodično gazdinstvo, mini farma ili možda čak ekosistem. Na salašu se živelo, proizvodilo, razonodilo i radilo. Kupovali su se samo osnovne potrepštine, sve drugo je bilo na salašu. U te osnovne potrepštine su spadale so, šećer, petrolej, jer struje nije bilo, i šibica, koju su ovde zvali mašina, zapravo vatra. Ništa se nije bacalo, sve je imalo svoj krug
ili je služilo za hranu, ili je služilo za prodaju, ili je služilo za ogrev, ili je služilo za odevanje. Sa tim su se bavili i moji roditelji, i moj deda, i moj pradeda. U salašu uvek bilo tri generacije, najmanje, nekada i četiri. Svi su radili, za svakog je bilo po nešto. Najodgovorniju ulogu na salašu je imao deda, glava kuće. On je mogao da nalije vode pilićima, makar kad pada kiša. To zato kažem, pošto sam ja sada deda. Još nisam spomenuo moj muzej. To je muzej konjske opreme, eksponata koji imaju veze sa konjarstvom i stari restaurirani fijakera koji su svi u voznom stanju. Pa tako, u njemu najbitniji, najvredniji eksponat je seljačka kola, zapravo taljige, koja su bliže 150 godina stara. Restaurirana i u voznom su stanju. Drugi salaš, to je imanje od moga sina. On služi za proizvodnju, što ratarsku, što stočarsku, o čemu će on više moći da kaže. I on funkcioniše u duhu današnjeg vremena. Oblast kojom se on bavi, mi smatramo da ima budućnost i da je zasnovano sve na zdravim osnovama, na svim prirodnim mehanizmima koji su za poštovanje. I u toj oblasti on ima našu maksimalnu podršku. Ovde sa moje lijeve strane, pošto se sad trenutno nalazimo u njegovom domaćinstvu, je njegova slika sa njegovom izabranicom, budućom gazdaricom ovog salaša. Šta nas ovde čeka? Ovde nas čeka Rosa. A Rosa je konj. Rosa, ajde. Ajmo u šetnju. Ajmo. Ajmo, Rosa. Ajde, Rosa. Ajmo. Dobar. Dobra, Rosa. Ja sam Marko Tikvicki iz sela Bikovo, pored Subotice. Nalazimo se na salašu od mog oca Grge. Ja sam srednji sin, to je blizanac, ima nas četvoro. Tradicionalno sam uzgajivač autohtonih starih rasa, od kojih imamo podolskog oveče, bušu, balkanskog magarca i vitoroge žuje, ili u ovom delu se zovu ratske ovce. Opredelili smo se na stare rase zato što su, po meni, to rase koje imaju budućnost, zato što su samo održive i zato što se kod njih ceni kvalitet i ukus mesa. Ljudi cene koji su gurmani. Od podolskog ovečeta ono je tipična rasa panonske nizije, stara rasa koja je poreklom iz Ukrajine. Došla je sa seobom južnih Slovena na ove prostore. Njena karakteristika je da je sive boje sa velikim rogovima u rasponu oko metar, metar i po u obliku lire. Nju su pre koristili kao vučna snaga, znači s njom su na prostorima Vojvodine orali i radili sve težačke poslove. Buša je autohtona rasa sa predela Balkana, znači ona je bila pre drugog svetskog rata na prostorima južno od Save i Dunava. Ono se zove i ilirsko goveče. Karakteristika je mala telesna masa. Ona je žilavo otporno goveče. Njena prvenstvena namera je bila za trojne sposobnosti, za rad, za mleko i za meso. Od nje najcenjenije je meso, znači teletina ispod sača. Kao po običaju se završava lepa priča Snežne Subotice sa salašem i najplemenitijoj životinji što postoji na svetu. Rosa, doviđenje.
Thank you.